Aktualova Roštiljada, najveća fešta u Sloveniji. Ja sam Jasmin Stavrović i pozivam vas na Aktualovu Roštiljadu, najveću feštu u Sloveniji. 31. petog u Ljubljani, Kardeljeva Prošan. Vidimo se od 16 sati pa nadalje. Veselim se vaše dolasku i ne mogu dočekati Aktualovu Roštiljadu. Vidimo se, volim vas, vaš Jasmin Stavrović.